lipa, bukva, jasen. Građanima uglavnom smeta seča stabala ovog drveća na javnim površinama u gradu, posebno ukoliko se seče zbog izgradnje objekata ili asfaltiranja puteva. Starih stabala ima gotovo na svakom koraku, a njihova seča se odobrava posle donošenja rešenja za seču ili uklanjanje. Ove poslove u Pirotu obavlja javno preduzeće Komunalac. Normalno da tu pristupamo potpuno savesno i vrlo stručno, dakle mi imamo i struku ovde u firmi, radnike koji su te struke, imamo saradnju i sa fakultetima i sa šumarskim fakultetom i sa institutima koji se time bave, dakle ništa se ovde ne radi ad hoc, a nekad se nešto mora, dakle evo reću onda sam i ljubitelj cveća i drveća, dakle i tu sam ljubitelj pa malo drugačije gledam na te stvari. Ali kada se nešto mora, mora. Dakle, sad moramo da nosimo maske i šta sad mora se? Ja deluju malo glupo, malo teško, teško se diše, ali se mora. Dakle, nekad morate ukloniti neko stablo zbog neke više sile ili tu treba da prođe put ili nešto, a da ne pričamo o onim stablima koja su dotrajala trula. Evo sad smo na onom vetru imali nekoliko grana koje su pale na keju. Seča ili uklanjanje stabala je krajnja mera, kaže direktor Komunalca Boban Tolić i dodaje da se seča primenjuje u slučajevima kada su stabla suva, obolela, nebezbedna ili ugrožavaju stanovništvo. Nedavno je u centru Pirota palo stablo koje je zasađeno pre nekoliko godina. Vrlo mlado stablo, bez neke velike krošnje, nije staro, eto, palo je od vetra, dakle neke stvari su nepredvidive, ali na kraju hoću da kažem i da svi znaju da mi tome pristupamo vrlo stručno, da teška srca svako stablo uklanjam, a zadnjih nekoliko godina mi imamo veliku sadnju, stvarno ogroman broj sadnica, zasadimo 500, 700, 900 i prošle, preprošle i nadprošle godine, verovatno će biti tako i ove godine. Ako si nešto ukloni, to je par stabala u toku godine, dakle ovaj broj je mnogo veći, ne trebaju ljudi da o tome brinu, osim ako im to nije neka politička briga. Komunalac će nastaviti da uređuje javne površine u Pirotu. Svi poslovi se dogovaraju i realizuju u skladu sa zakonom i odlukama grada, rekao je Tolić za televiziju Pirot.